ovoj sad ligi sljedećoj. Prvoj? Da. Rumka, da, da, ima, da, Rumka, da, da. Ostružnica, da, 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 to je taj. Ko je veše drugi, ne, ja se iznenadio. Rekreativo. Ma, među posljednjima. Predzadnji, predzadnji. Četiri pobjede imaju, nemaju ni jednu kako onaj crni što je sedeo levo od nas. Da, da, da. Ne znam ko je, čiji je to. Ja mislim da on je on ide i čistuje gost. Kao na to. Dobro, lep pokušaj. Jedino što je, pa jedino što je mogao da proba. Nije ima šta drugo. Kad se pođe ka veslačkim klubovima. Dobro. Tu nek. Ne znam, da, ne znam gde. Da, pa čekaj, on živi tu negde. O, pa je golman živi, ja mislim, nadi. Da, tu ljudi žive. Da, da, da.
Bila subota sinoć. Nije, nije sinoć bilo. Nije, nije, brate, dobro mi se na krov. Bacili tebe na krov, stvoreći ga. Ej, jaka. Nema šta nema, jel? Da otvorimo ovo. Pazi, ranije je oni kakvić. Mare, teta. Ne, nema slatko da se ne gojite. Da, nema slatko? Da. Ovo je sad jedno. Došao je da svoju knjižicu ponovo donese u plavi tamo. Ušla. Ušla. Nije dirao. Nije dirao mu je. Nije ofsajd. Nije to ofsajd. To nisi svi ofsajd, dečko. Može da svirao se kad nije bilo. Ovo je Filipov gol u stvari. Ovo je Filipov gol. Nije dirao. Nije dirao mu je lopta. A Vuj, ali nije dio lopta. Nije bio u lopta i da nije dio lopta. Možda doći drugo polu. Ja,
Kome, Biljo? Biljo, to je njihov igrač. Dobar je bio pas, ali njihovom igraču. Joka, Joka! Ajde, Bujo. Bravo, Bujo, bravo, Bujo. Molim, ne mogu da vidim od ovog svetla pravo.
istih bre malo. Da, 17. minut. Nema snage. Ušao mu lepo, dečko. Što žuti kaj to golman, alo? Sudija! Alo! Sudija! Thank you.
ne komplikujte tu Boga, da šta ste se nabili u 5 metara. Sudija, to nije ofsajd, sudija, kad je lopta pošla, on nije bio u ofsajdu, slepče jedan. Slepče jedan. Evo, evo! Hoće da opće ga da ti Minus! Ali nije znao. Plus! Video Neca 2-3 metre napred pa razmišlja. Pa, ali ne prati igru uopšte. Pa ne gleda kad je lopta upućena. To da je on bio na prasiti, mislim. To je! Ajde, ajde! Lomi tu! Rolando je! Ajde, Messi! Bravo, Jale! Dobro je! Bravo, Jale! A daj ga sam, Piljo, šta, što mu dodaješ? Mesto da šutne levak, da šutne levom nogom. Daj ga Cmeli! Njemu je bilo Stefane! Thank you.
Bravo, bravo majstori. Svaka čast. Pogodi ga u glavu. S kornera voj ili glavom? Ne, glavom, glavom. Daj bre, izađite iz tog ćoška, Bog vas video. Pogledaj. Šta su se napili u taj... Pilja, pilja.
10 minuta. Samo okolo jedi. Bravo, sve lepo. Još tiši. Niko. Je, zakačilo je. Dirao Stefane. Bravo! Bravo, Cir! Nije trebao da dira. Išla je pored. Nije, išla u ovo. Jer išla je? Čini mi se da je išla pored. Išla bre, čao. Onda super. Odličan korner. Bravo. Yes. Da, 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 ajde.
centra. Neza! Neđo! Tako. O, Pavle. Dobro, sačekaj. Ajde, bre, momci, nemojte! Tako, prilike. Tražiš izlaz, sudija. Tražiš izlaz. Samo tamo na glavu. Na žalost. Ajde,
Radi je Gerdivo! Što je lopta, jevo! Bravo, golmane! Bravo, golmane! Thank you.